81. godine 7. septembra, kada je otvoren ovaj prostor, gospođa Milena Nikolić, istoričar umetnosti koja je mnogima bila profesor i dala osnovna uputstva o umetnosti, pa i meni, izjavila je da će ovo biti za jedan hram umetnosti, da se zaista može da doživi mnogo toga lepog i prijatnog i da će to biti zaista naš hram umetnosti Pirota. To se i obistinilo. Trudili smo se da zaista za ovih 40 godina napravimo veliki broj izložbi, nešto što može da se napravi poređenje sa mnogim svetskim institucijama u kulturi, pogotovo galerijska aktivnost koja je u pitanju. Ovom prilikom mogu da konstatujem da za 40 godina galerija je realizovala 870 izložbenih postavki. Ovo je 871. u ovom prostoru, a bilo je naravno i gostujućih. Od toga veliki broj kolektivnih izložbi, samostalnih, bili su zaista značajni autori u ovom prostoru. I vrlo često ja kažem ljudima kojima su svetski centri nedostupni, pa čak i Beograd, ovde smo pokušali da dovedemo autore i umetnike koji su napravili jedan ugođaj ne samo nama kao realizatorima u ovom prostoru, već i svim koji su došli ovde i mogli da dožive nešto lepo. Ovaj prostor zaista hram umetnosti, gde nema zlih misli, gde nema loših reči. Ovde zaista čovek kada uđe sa jednim mislima, izađe zaista sa razdeleđenjem, sa nekom posebnom atmosferom i mi smo se trudili da ovaj galerija ne samo bude otvorena za sve stvaraoce, likovne stvaraoce, za sve likovne stvaralce, već i za, dakle, bilo je ovde značajnih muzičko-poetskih večeri, promocija knjiga, bilo je likovnih radionica, umetničkih maratona, mnogo toga, kratko je vreme i ne bih želela, ali mi smo se trudili da svako pronađe sebe u ovom prostoru. Pre svega jedan profesionalni odnos, profesionalni rad koji će se svakako i nastaviti, a galerija u tom smislu je sada već pored izložbenih prostora ima i bogat likovni fond, 6 legata, u najavi su ove godine još 2 legata, tako da pokušavamo da uz sve ono što radimo redovno i ostavimo nasljeđe našem gradu. Ja vas pozivam da ovih dana majsku izložbu umetnika Piroćanaca koju sada otvaramo, a koja je u povodu 40 godina rada galerija, obiđemo, imat ćemo prilike do kraja meseca da se zaista družimo sa autorima. Vrlo je značajno, majska izložba je 9. po redu, okuplja umetnike i stvaralce ne samo iz naše sredine, iz Pirota, već i one koji dolaze, koji živi i rade na strani, koja je život povukos, dakle, u nekim drugim metropolama. Oni su se rado odazvali i ovo je prilika praktično da ih mi opet vratimo gradu.